Narodna kuhinja je već počela sa radom 4. septembra, međutim sada u malo izmenjenom režimu. Naime, deobno mesto Tijevara je ukinuto iz razloga što su prostorije u kojima smo delili obroke vraćene restitucijom vlasniku, odnosno vlasnici, tako da smo mi morali da napustimo te prostorije u Sinđelićevoj 1 i sada su svi naši korisnici upućeni na deobno mesto Pazar, to je ovaj bivši market Milošić. Malo je tu sada došlo do tih, kažem, neprijatnosti. Nadam se da će naši korisnici da se priviknu na to, mada je to samo trenutno rešenje, jer i u razgovoru sa lokalnom samoupravom i ličnim nekakvim interesovanjem se nadam da ćemo naći neko rešenje. Moram da podvučem da je lokalna samouprava vrlo zainteresovana da nam pomogne prilikom rešavanja ovog problema, ali kako se to desilo baš na sam kraj avgusta i početak septembra, još uvek nismo stigli da to nekako taj problem razrešimo. Ipak je mnogo korisnika za jedno deobno mesto, bit će tu sada malo problema, ali se nadam uskoro rešenje. Koliko je sad trenutno korisnika Narodne kuhinje? Pa mi raspolažemo cifrom negde od 850, međutim, sada smo u vremenu posle pauze, kao i svake godine, menjanju bonova, odnosno novo, ponovnoj registraciji korisnika. Još uvek su neki naši korisnici na nekim radovima terenskim u Vojvodini ili gde god, tako da za početak smo krenuli sa 600 obroka, pa ćemo videti sada prilikom promene bonova. Najveća navalica naših korisnika je tokom tamo novembra, počinje novembra, pa onda tamo do juna meseca. Da namirnice dobijemo od Vlade Republike Srbije, odnosno Crvenog krsta Srbije, a pripremu obroka finansira lokalna samouprava, tako je to išlo do sada, da kažem, bez većih problema, ne bez većih, bez ikakvih problema, i do kraja godine to rešimo. E sada vidjet ćemo za 2018. Trenutno smo u izradi planova i programa, pa ćemo vidjeti kako će ići dalje. A to su naši korisnici što se tiče Piroćanaca. Šta je sa ljudima, migrantima koji se nalaze u prihvatnom centru? Kako njih servisirate? Migranti, mi smo zaduženi za ishranu migranata. Svakodnevno nosimo na 4. kilometru doručak, ručak i večeru, subotom, nedeljom, praznikom, svejedno. Znači, broj se gore malo smanjio. Sada su negde oko 150-ak, međutim i nismo prestali sa radom od kad smo krenuli tamo krajem decembra meseca prošle godine i dalje radimo i trebalo bi do kraja godine da sigurno, a posle ćemo vidjeti šta će biti. U septembru imate i veliki broj akcija volontera, obično to budu neka predavanja što se tiče bezbednosti u saobraćaju, posebno kada su prvaci, da li ove godine to bilo organizovano? I ove godine se planira akcija bezbednost deca u saobraćaju, kao i sve redovne akcije po kalendaru aktivnosti. Septembar meseca, znamo, svi deca polaze u školu, onda se malo pojačava i naša aktivnost i sa volonterima, a i druge vrste kalendarskih aktivnosti.